Naselje Senjak je vrlo interesantno za građevinare. Kao što vidite, ovde se dosta zgrada radi. Otvaranjem ulice Ćirila i Metodija, koje treba da sledeće godine spojimo sa drugim ringom, mislim da će biti još atraktivniji naselje. Pored toga, očekuje nas završetak radova u Nišavskoj ulici, to je takođe uz energanu Senjak koja se naslanja na drugi ring, ali polako uvodimo u završne radove i druge poslove. Sutra treba da počnu radovi na ulici Save Kovačevića, treba da obićemo selo Sečkovac koji će biti asfaltiran ovih dana, saobraćajnica 1 se takođe radi, spoj ulice Nikole Pašića i koridora 10. Počelo je sa radovima uređenja dvorišta Dragoljuba Milenkovića i očekuje nas treći prostor u naselju Češalj, odnosno u zgradama Češalj. Time ćemo kompletirati građevinske radove. Naravno, zaboravio sam da kažem i kružni tok na drugom ringu. Time ćemo za ovu godinu kompletirati građevinske radove na infrastrukturi. Ako uzmemo sve što smo radili ove godine, negde više od 3 miliona eura je uloženo u gradu u infrastrukturu. Vrlo sam zadovoljan ovom godinom. Pravimo projekcije za sledeću. Ono što je onako sad malo i van infrastrukture, meni dobro da ćemo imati još jedan rebalans budžeta, da ćemo u novembru usvojiti taj rebalans gde predviđamo prenamene nekih sredstava u okviru budžetskih korisnika, ali da ponovim to što sam juče rekao na jednoj televiziji, obezbedit ćemo novac za sve prosvetne radnike i dugovanja koje lokalna samouprava, odnosno pre svega škole, a samim tim i lokalna samouprava, imamo prema prosvetnim radnicima za prevoz. Tu ćemo izdvojiti negde 50 miliona dinara. Želimo da to rešimo ovoj godini, da ne ulazimo sa bilo kakvim dugovima u 2017. godinu, a po mojim nekim projekcijama već sada mogu da kažem da će 2017. biti uspešno što se tiče građevinskih radova u Pirotu. Vrednost radova je negde oko 5 miliona dinara. Radove u zadnje vreme dobijaju drumovi i PZP na izmenično, na javnim nabavkama naravno, bore se za posao i to je za svaku pohvalu.